Evo, ovo je Lenja pita. Nije ona stvarno Lenja, pošto je pita. Pita ne može da bude Lenja. To je samo naziv. Razumete? Dođi, Zlato. Ovo je... Ma ne, ona nije Zlato. Moja ćerka. Ja je samo tepam Zlato zato što je tako tepam. Ovo je cash kredit sa 0% kamate. Bez kvake. Mislim, kredit ne može da ima kvaku. To se samo tako kaže, jel? A ovde ne može ni da se kaže, jer kvake nema. Razumete? Cash kredit Crédit Agricole Banke uz neverovatno nisku kamatnu stopu bez kvake. Crédit Agricole. Razuman izbor. Moja žena kaže pare na sunce. Mislim, ona ne misli da ih stvarno nosim na sunce, nego da ih dam njoj.